Jesi budna? Prva poruka je stigla u 23:13. Podigla sam pogled sa ekrana i namrštila se. Nepoznati broj, vjerovatno greška. Ignorisala sam. Minut kasnije telefon je ponovo zavibrirao. Zašto ne odgovaraš? Ovog puta sam uzela telefon u ruke. Možda neko koga poznajem, ali mi nije sačuvan u imeniku. Ko je to? 3 tačkice su se pojavile, pa nestale. Nikakav odgovor. Spustila sam telefon na noćni stočić i nastavila da čitam knjigu. Mora da je neka slučajna poruka, ali u 23:27 nova poruka. Nije lepo ignorisati ljude, Ana. Zaledila sam se. Srce mi je bukvalno preskočilo otkucaj. Brzo sam otkucala, ko si ti, kako znaš moje ime? Nema odgovora. Nisam mogla da se slobodim osjećaja da me neko posmatra. Bilo mi je smiješno koliko paranoično zvučim, ali hladan znoj mi se bukvalno slivao niz rad. 1000 puta sam čula da neko to opisuje, nikada nisam osjetila. Bukvalno sam osjetila kao ledenu vodu da mi neko sipa niz leđa. Telefon je ponovo zavibrirao. Pogledaj kroz prozor. Želudac mi se stegao. Nemam šta da gledam osim mračnog parkinga ispred. Ipak ustala sam i polako prišla prozoru, podigla zavesu tek toliko da provirim. Parking je bio prazan. Ulica je bila prazna. Samo moj auto pod uličnom svetiljkom. Ničeg drugog nije bilo. Odahnula sam. Verovatno neka šala, možda neki prijatelj koji se dosađuje. Telefon je zavibrirao ponovo. Sviđa mi se tvoj plavi duks. Srce mi se steglo. Na sebi sam imala plavi duks. Pogledala sam oko sebe. Soba je bila prazna. Vrata su bila zaključana. Prozori su bili zatvoreni. Osjetila sam da sam se paralisala od straha, jedva sam se pokretala. Bilo me strah da napravim i mali pokret, da se osvrnem oko sebe. Počela sam brzo da kucam. Gde si? Kako me vidiš? Ponovo 3 tačkice, pa pauza, pa 3 tačkice. Odgovorio je. Unutra. Zaledila sam se. Ukočeno sam se okrenula, pogledom preletela stan. Sve je bilo na mestu, ipak svaki deo mog tela mi je govorio da nešto nije u redu. Nisam mogla da razumem kako, ali nešto nije u redu. Potrčala sam do vrata i proverila bravo. I dalje bila zaključana. Telefon je ponovo zavibrirao. Ne, nije. Pogled mi je pao na kvaku. Ona je bila malo spuštena. Nisam disala. Ruka mi se trzala dok sam pokušavala da shvatim šta se događa. Nisam to uradila, nisam je pomerila. Sva vrata u mom stanu su bila zatvorena, ali nešto mi je govorilo da nisam sama. Tada je stigla još jedna poruka. Pogledaj ispod kreveta. Ne, definitivno ne. Neću. Svi mišići u telu su mi bili ukučeni, ali jednostavno nisam htjela da pogledam. Ako ne pogledam, neće biti ništa tamo. Tako to funkcioniše. Ali da, ako ne znam da je tamo, ne vidim, ne postoji. Ali telefon je ponovo zavibrirao. Pogledaj ili ću ja pogledati. Toliko sam jako ugrizla usnu da mislim da sam raskrvavila. Disala sam plitko, kratko. Polako sam se spustila na kolena pored kreveta, ali nisam htjela da vidim ispod. Stiže nova poruka. Ne smeš da dišeš tako glasno. U trenutku panike naglo sam šutnula krevet nazad, ali ništa. Samo prašina i praznina ispod njega. Telefon mi je ponovo zavibrirao. Pogrešno mesto.
U tom trenutku čula sam tiho tap iza sebe. Okrenula sam se tako brzo da sam izgubila ravnotežu. Ispred mene, u refleksiji prozorskog stakla, videla sam nekog. Nejasan oblik, visoka silueta, stajala je u uglu sobe, tik pored mog ormara. Ali kada sam se okrenula da pogledam direktno, nije bilo nikoga. Mislila sam da ludim. Telefon mi je ispao iz ruke, ali pre nego što je udario pod, poslednja poruka pojavila se na ekranu. Ne okreći se. Nešto mi je disalo za vratom. Tada su svetla trepnula i ugasila se.